Da li ima detektivska agencija ovde? Četiri, bravo. Stigla pošta. Stigla pošta. Ove. Za koga je stigla pošta? A pošta za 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 gospodine Zeka. Za gospodine Zeka, što ste simpatični. Jeste, baš za njega. Ko je to? Pošta. Neko uđe. Stigla pošta. Gospodin Zečević, je li tako? Jasno. Dobar dan, izvolite gospodine Zečević. Prvi, vi sednite ovde da mi porazgovaramo, pa ćemo onda sve drugo da vidimo. A što, hoću, možete kafice. Prvo, vi tu sednite, pa ovde da se mi dogovorimo, pošto ste nov pošta, jeste. Kako je situacija ovde, da li ćete moći da budete na našem terenu ili ne? Kako da ćemo? Kako da ćemo moći da budete na terenu? Pa svi poštari nisu isti. Pa nego, gospodine, vidite, znate šta, pošta može nekad da zakasni, da ne dođe, da dođe, znate kako to sve ide. Sve u redu oko kašnjenja i toga, da. Nego drugo ponašanje koje neki poštari ispoljavaju, mi ne dozvoljavamo na našem terenu. A šta ste vi, neki doktor, je aparat za pritisak, šta je? Sad ćemo mi sa tim aparatom lako da saznamo jeste za naš teren ili ćemo vas promeniti pa ćemo tražiti drugog poštara. A ne, jeste, znači za pritisak. Bolje vam je da budete mirni, da sedite i kratko da odgovarate na moje pitanja. Taj smeh ne vodi nigde. Jel može tako? Ne bojte se, nema nikakve primene, ni fizičke, ni psihičke sile ovde. Sedite lepo. Da vi niste onaj Zečević što je poligraf? To ćete sad vidjeti. Samo se opustite, molim vas. Nema primene sile, šta ste se stegli? Neću ja da vas bijem. Samo malo pomaknete stolice, malo da bijete. Tako. Sedite normalno. Pa šta ste ne... Gospodine Zečević, pa vi ste sve žive mafijaše detektovali na poligraf. Dobro, ceo život sam proveo u policiji, pa zbog toga sam bio i plaćen. Podignite desnu i levu ruku. Šta je to? Ništa to za vas. To je pneumocev. Jedan od segmenta koji će pokazati da li govorite istinu, ne govorite. Ja sve govorim istinu. Ja ne lažem uopšte. Nikad u životu mene roditelji su učili, sine, Marko, ti moraš da ne smeš da lažeš. Jer kad tad će ti se vratiti laž u životu? Znači, vi ste jedina osoba na svetu koja nikada nije lagala. Ja nisam lagao nikad. Nikad nisam ništa slagao. Koliko ja znam. Bi ja... Koliko ja znam, takva osoba ne postoje, nije rođena. A nije, ba ja mislim da stvarno nisam lagao, nema potrebe ovo da, a? Ne, kakve, kod vas mora potreba, nema tu, moramo mi da vidimo s kim imamo posao. Na kom principu ovo funkcioniše? Objasnit ću vam posao, ja. Na kom principu funkcioniše? A što je to hvata kad se uzlupa srce? Nema to veze sa vašim snimom. Rad srca, ali registruje ono što nije pod kontrolom centralnog nervnog sistema. Dajte mi levu ruku. Ispravite prste. Pa šta je to i prste? To vam je za endokrilne žlezde. Za šta? Za endokrilne žlezde. Za vreme ispitivanja bit ćete mirni, ali to vam ozbiljno kažem. Gledat ćete ispred sebe i na ova pitanja što ću vas ja pitati, kratko ćete odgovarati sa dajne. Ste razumeli? Jeste. Jel nije dobro? Ne. Ono je što mi okrećete očima. Ma kakvi, ja? Ja sam radio 19.000 ljudi, niko nije pao na SS, pa nećete ni vi. 19.000? Pa da. Koga ste sve radili? Pa, mislim, o imenima, o tome, glupo pričati. Pre bih rekao koga nisam radio.
Manji je broj ljudi koji nisam radio. Pa šta kažu? Kradu li? Sad ćete da vidite šta kažu. Čekaj, je li bilo da kradu? Pa krađe je tu najmanja stvar. Ubistva, iznude, razbojništva, prevare. Prevare? Da. A ovi na estradi? Jel se šoverišu? Pa i oni su ljudi. Znao sam. Šta rade još? Da li ćete vi danas istinito meni odgovarati na pitanje? Da. Da li vi radite kao poštar? Da. Da li vi kraduckate novac od penzija? Ja? Bože, sačuvaj. Pa mislim, stvarno, kao što me, kako u životu rekao sam vam ukrao, ništa nisam. Ni jednu malu črkicu. Pa toliko. Kud bi u zemlju bi probao. Da li vi imate decu? Nemam. Odakle meni deca, niti sam oženjen, niti sam... Niti sam u vezi, niti sam... Nemam kako djecu. Da li se zaljubljujete u tuđe žene? Aj pa, gospodine, mislim, stvarno nema smisla. Ja u životu nisam pogledao ni jedno žensko. Mislim, ni jedno tuđe žensko. Ja to u životu ne bi radio. Meni je moj pokojni otac govorio, Marko, nikada nemoj... Svaka čast vašem ocu, ali on nije ovdje. Da li vi volite svog poslodavca? O, obožavam ga. To je najbolji čovjek nad... Ja nemam reči za njega. To je divan jedan čovjek. Imamo 13. platu. Da li ste zaljubljeni u Končitu? U ono! Ja da budem zaljubljen u ono. U ono, ja ne znam šta je ono. Je li ono muško ili žensko? Ono, žena s bradom. Pa ne znam, za vas se svašta priča. Za koga bre? Za poštara. Ko priča? Da li pijete na poštara? To nije rekao Miljko odavde iz Ćoška? Ne znam. E, majko. Kako tamo potpije? Ja bih pogledao na što ono liči. Bože, sad ću. Nikad alkohol, ovo. Kad sednete čašicu rakije... A kako? Je, da, znate šta, ja ako jedno... Što samo viski pijete isključivo. Ne, dobri ste. Ne, ja popijem, znate kad popijem nekad kad završim posao. Na početku dana, u životu nisam popio. Jer što, kud bi ja, znate šta, ja treba da donesem koliko pošte, ja treba prenesem s jednog na drugi kraj, kud bi da sam pijan. Da li vas je neki muž uhvatio u preljubi na poslu? Mene. Ili vašeg brata blizanca? Ne znam, možda su njega. Ali, vaša mama nije rodila blizance. Da li ste zadovoljni sa novcem koji dobijate za vaš posao? Para, ima ko pleve. Ja pa, mada ne trošim ja mnogo i onda mi se na kamere. Ali 13. plata, znate vi šta znači 13. plata u ovo vreme? Vidite šta se događa. Poplave, ovo, ne daj Bože nešto da vas, negde da vas trefi, morate da imate neki... Čujem da ste kupili kuću na Dedinju od toliko para. Ja? Ne. Da li vi imate želju da promenite vaše poslodavca? Ne. Spog para? Ne. Nikad. Pa to je, ja to ne, sad da mi ne daje dinara, ja ne bi promenio. Jer to je takav čovjek. Ja bi za njega radio džabe. Ne bi, pa sad, jer to je, treba se odužiti. Najgore je kad pljujete po tanjiru iz kog ste jeli. Kad pričamo o tanjiru, govori se da mnogo jedete, da nemate slučajno pantličaru u stomaku. Jedem, volim da bocne. Da kaže, volim da bocne. Pogotovo kad ste na terenu. Kad sam na terenu, pa ne na terenu. Ne, jedem kući, na terenu, nemojte, pa ne. Hoćete vi mene da pitate neko ozbiljno pitanje? Ovdje su sva pitanja ozbiljna. Pa ne, da li jedem na terenu? Pa neću odbiti ako me nude ljudi, nude, navale, ne mogu ja odbiti ako navale. To nije... Da li ste vi danas na ova moja pitanja odgovarali istinito? Istinito, samo istinito. Ništa me niste lagao? Ne. Ako sam vas nešto slagao, da me obese ovdje na sve terazije. Kao i ove sve ostale što...
besa. Pošta, da li ste vi govorili istinu ili niste govorili istinu? Pa kako ne, mislim, ko si zekao, pa ne, ja sam rekao u startu. Ja nemam šta da krijem, ja odmah sve iznesem. Vi nemate šta da krijem? Ništa. Pa vi ste mlad čovek, kako vas nije sramoto? Dođite ovde kod mene. Dođite ovde, pričajte slobodno bliže. Pričajte bliže. Pogledajte, kakav je poligram, kakve su vaše reakcije. Ja ću vam pokazati, tako da vi koji to nikad niste radili u životu, laik ste, pokazat ću vam sad jedan primer kako treba da izgleda poligram kod drugoga. Evo vidite, za razliku od vaše, pogledajte kako izgleda jedan normalan poligraf kod ljudi koji govore istinu. Pa ćemo se vratiti sad odmah na vaše. Vidiš šta, ovaj laže 100%. Vidiš šta laže, radi ovaj. Taj čovek govori istinu. Kako vi u ovoj, ovako, kad ovo ide, znate da neko govori istinu? Svako tu pitanje, na svako pitanje. Evo, pogledajte vaš kakav je poligram. Jel vidite vi tu kakav je vaš poligram? Šta se tu dešava? Ovde nema pitanja na koje ste odgovarali istinito. A dobro, Zeka, ima li neko da sam odgovorio da nisam slagao? Šta, jel imam dece? Kažem, u množini nemate. Nemam dece? U množini. Moguće da imate jedno dete, ali nemoguće da imate dva. Nisam pitao u množini, da imate više dece, nemate dece. Aha, dobro. Da li ste zaljubljeni u Končitu? Ali ovde više nego očito imate reakciju, vi ste kazali ne, a ovde pokazuje da vam se Končita sviđa. Kome da se Končita sviđa? Pa meni ne, ali vama izgleda... Ma gde je ovo, ne, Zeko, majke mi, pa gde mi se, gde mi ono da mi se sviđa, čuje? Pa ne, ovo nešto nije u redu. Moguće, kod vas ništa nije u redu, ni da kradete pare, ni kraduckate, izvinjam se, ne kradete. Ništa nije u redu kod vas. Zeko, možda mi je na trenutak zaizgledala kao žena, ali nisam zaljubljen, mislim, Zeko. Ja nisam rekao ste zaljubljeni, nego da li vam se sviđa. To su dva različita pojma. Zaljubljen je jedan pojam, ljubav je drugi pojam, a treći pojam je da li se neko nekom sviđa, prođete pored nekog na ulici pa vam se sviđa ili ne sviđa, ali to ne mora ništa da znači. Da li ćeš ti da prihvatiš ovo ili nećeš, to ćemo da vidimo za mesec dana. Za mesec dana ću ponovo da te istestiram, a sada si slobodan, možeš da ideš. Hvala ti. Zeko, za mesec dana odgovaram tačno 100%. Zeko, pazi. Nećeš nikom da daš? Nikom ako ne traže. Pusti to. Hvala ti, Zeko. Beži, da te moje oči ne vide mesec dana. Dobro, Zeko.